Inače, i Bojan Petrović je bio optužen za Rubežića, je li tako? Da, Bojan Petrović, Boris Petkov, Vujisić i ovaj, Vuje Dadin je Srna Vujisić i Popović, znam ne znam imena, znam prezimena. Oni su na pola kazni izašli. Ali Petrović je isto ubijen, je li tako? Bojan Petrović je ubijen 98. Da. Da. 98. gore ubijen kod, ovo se kaže, ovog bre, na semaforu gore kod ovog bre, fakulteta, ono, tu je kao ono, fuzija bila ona, kao neka diskoteka neka davno. Sad, ko je to fakultet, ne znam nije, tu je ubijen na tom semaforu. A pre Borisove smrti je stradao i Šljuka, je li tako? Njega su, da. Govori se da su ga Zemunci. Da, Zemunci, jeste. Koja je bila njegova uloga, uopšte Šljukina? Kako misliš koja je uloga? Pa, je li on, na primer, bio neko, ajde da kažemo, s obzirom da je on bio u Zvezdari, na Zvezdari, je li tako? Da. Je li on sarađivao s vama? Pa, nije. Nije, ono, bili smo dobri, ovaj, ja sam sa Šljukom bio dobar i Boris je bio dobar sa Šljukom, ali ovi Voždovčani nisu bili dobri sa njime, ovaj, bili su slike kod njegovog auta. Da, ti nisi bio tu? Ne, nisam ja bio tu. Priča se da sam ja bio tu na toj, ne, nisam, ja sam odbio čak snimanje toga. Kad je meni Janko rekao da se snima taj Vidimo se u Čitulji. Da, Vidimo se u Čitulji i onda su došli, da. Ja sam ga pitao koji bi Čitulji se vidimo, bre, čovječe. I ovaj, i kako je počelo snimanje, tako je neki ljudi koji su na početku snimali, onda je u toku snimanja i njihove sahrane snimao. I šta ću ja tu? Znaš? Da, tu je Žuća bio, je li tako? Tako je, da.